Nije bio neki život, nismo imali vodu, nismo imali struju. Nismo imali ni puta, ništa. Pa čekali smo, ja bar 53 godine. Dobili smo za 3 km puta mnogo više komunikacije sa ostalima. Sad ima sve, put, struja, voda, sve. Aj, sad je druga priča. Svima njima hvala. Poboljšava se normalno život na selu sa tim putem i vodom. I kad imaš i put, ima neko da ti dođe kući. I to nam je i nama diglo samopouzdanje i pričam iz duše kako jest. Kad dela govore, reči su suvišne.